I čao ekipo, dobrodošli u novi video. Ljudi moji, serijal Od nule do milke, nova epizoda, novi dan i novo svašta nešto. Tako da ljudi, ako ste spremni za početak, možemo da odemo do Mileta, da vidimo šta je to Mile spremio za nas. Znači imamo nešto, Mile je spremio za nas, šta je to ja ne znam. Vi ćete u komentarima da napišete i možda čak i pogodite šta je u pitanju. Ja neću da kažem, ali vidjet ćemo ko će da pogodi. A inače, ostavio je biciklu ovdje. Okej, vozio se Mile, ljudi, pa pao sa bicikle. Ja pokupio biciklu i stavio ovdje. Ajmo, idemo do Mileta. Mile, gdje si Mile? Ohohoho, šta je ovo, brote, Mile? Da je ovo, druže, a? Jel to ta mašina? Ovo je, ljudi, spremio Mile za nas. Šta je ovo, ljudi, pišite u komentarima. E, Mile, Mile, na šta ja, brate, ovo da zakačim, a? Može Ursus? E, ako može Ursus, onda u redu, brate. Onda u redu, uzet ću mašinu. Nije problem, brate, nije problem. Ništa, taj deo kad dođe, ti ćeš to meni da, dostaviš, to nije problem, brate. Čekaj, ja da odem, brate, samo za Ursusa, sad ću ja da se vratim. Sačekaj me tu, brate. Ljudi moji, vidjeli ste šta je Mile nabavio za nas. Ja hoću da vidim da li vi znate u komentarima šta je to Mile nabavio za nas. I, ovo će da nam olakša posao, baš puno, ljudi. Tako, e, sad Ursusa, ljudi, da uzmemo. I da prebacim ovu mašinu kod nas. Ajmo, gas. To je to, ljudi. Idemo. Mile je kupio nove mašine. To vam nisam rekao. Kupio je kompresor, kupio je za pranje, ono sranje. Tako da sada možemo da peremo traktor kod Mileta i da pumpamo gume. Okej, prvo ćemo da napumpamo malo gume, ljudi. Ove zadnje su malo meke, kao što ste rekli u komentarima. Sada ćemo to da odradimo. Čekaj da vidim sad. Op. Ajde. Tako. Jedna. Druga. Tako, Roki. To je sad sve super, ljudi. To je sad sve super i možemo naravno da operemo traktor. Sada ćemo to na brzaka. Ovdje kod Mileta ja se ono poslužim. Rekao je, brate, koristi slobodno, to ti je free kod mene. Ja, brate, kad je besplatno, ono što da ne koristim, realno, zašto da ne, brate. Sve mi on pomaže, ljudi, kao što vidite, ali za ovu mašinu što nam je nabavio, znači, hvala mu, ovo nećemo Miletu da zaboravimo. Ovo je, ljudi, za onaj dug koji ima Mile prema nama, tako da ova mašina nam dolazi prosto za nula evra, zato što je to dugovanje koje Mila ima prema meni. Ja ću to na Ursusa, ljudi, da zakačim i da prebacim tamo do farme. Ajde, Mile, pomeri se. Ništa, Mile, ajde, brate, čujemo se, idem ja. Gdje ode, čovjek? Evo ga, tu je. Ajde, čao, Mile. Hvala ti puno. Koliko je mašinu Mile nabavio, ljudi, za nas, pogledajte ovo. Pogledajte ovo, ljudi, znači morat ćemo nešto malo veće da nabavimo da vozi ovaj klas. Sad ovaj klas je, ljudi, malo drugačiji, ja ne znam da li vi znate koja je ova mašina, neću da vam otkrivam, to ću sve da vam kažem u nekom narednom videu, recimo mogu u narednoj epizodi da vam kažem koja je ova mašina, a vi ako znate, ono, šta znam, pišite u komentarima, Mile nam je, ono, izašao u susret i bukvalno vratio dugovanje. Tako da sada imamo, ljudi, ovu mašinu na farmi i ona će da nam znači puno. Tako, tu ćemo da je parkiramo, ljudi, moram da izađem. To je to, ljudi, to je to, parkirao sam. Pogledajte kako izgleda Ursus, bukvalno ovakav nije bio u prvoj epizodi, ono, sad je čist, znači, kao iz fabrike da je izašao. Dobro ga je Mile ofarbao, realno, dobra farba i kad ga opereš kao nov, brad. Realno, ova tanjirača treba i ona malo da se opere, ljudi. Idemo da odradimo još koji zadatak, da zaradimo neke pare. Samo da vidim da li imamo neki pametan zadatak, ljudi. Baliranje, jao, kultiviranje, fertilizer. Ljudi, fertilizer. Realno, stvar koju možemo da kupimo je ciklon. One pare koje smo pozajmili Miletu, on je nama dao ovu mašinu. Inače, ljudi, ja od Mileta nisam mogao da izvučem pare, tako da sam kroz mašinu ovu izvukao pare koje duguje. Tako da, sada ćemo da uzmemo, recimo, ciklon, pa malo da se potrošimo, ono, šta znam, ljudi. Samo malo, gdje se nalazi? Evo ga, tu je, ja mislim.
Evo ga, IMT Ciklon, 750 evra i jedna odlična kupovina. Inače, dobro ćemo i da zaradimo, tako da to nam je super. Ovdje imamo malo fertilizera, ali kupit ćemo 4 džaka, recimo, da možemo da odradimo posao kako treba. Ok, stigli smo ljudi u šop. Sada možemo i da kupimo džakove, ali ajde prvo da zakačimo. Tako, i evo ga ljudi, naš novi ciklon. Znači, kupili smo ga konačno, zaradili smo pare, tako da sada imamo i ciklon. I naravno, možemo da kupimo ove sada džakove. Recimo, možemo 4 komada, ja mislim. 2, 3, 4. Samo malo, op, op, evo ga, to je to. 1... 2, 3 i evo ga ljudi, 4. To će da nam bude dovoljno za nekoliko zadatka. Vidjet ćemo koliko tačno. Imamo nešto malo i na farmi, ali dobro, 200 litara nije loše. Možda smo čak mogli i više da uzmemo. Ajde ljudi, uzet ćemo još 2 džaka, ono da imamo. To će da služi jednostavno, ono, na farmi je to potrebno, tako da nećemo onaj da gubimo, jednostavno samo ćemo da imamo u rezervi i ne moramo sljedeći put da se šetamo do šopa, tako da napravit ću još 2 džaka. Evo, ako tu recimo ubacimo, sipaj, to je to, Rocky, ma ide ovo ljudi, odlično, to je to. Malo su sada slegle gume, ali nešto su loše ove gume, ljudi, morat ćemo gume da menjamo na Ursusu. E sad, idemo da završimo te zadatke i da uzmemo pare. Nadam se da isplatimo danas ovaj ciklon i to će da nam bude super. Drugari, prvo idemo da odradimo osmicu. Samo da vidim gdje je osmica. Osmica je ova pored desetke, okej. Okay. Znači možemo čak i kroz farmu da prođemo, tako da to nam je super. Idemo pun gas, pravac, njiva, broj 8. Ajmo, skretanje, lagano, težak je ciklon, pogledajte kako su legle gume na Ursusu, ljudi. Znači, jesam ih naduvao malo pre, ali trebao sam više, očigledno. Znači, ovo mi trebamo da razbacamo, to je osmica. Sada ćemo to, ljudi, na brzaka. Opa, čekaj, moram da stanem. Da, zaboravio sam, ljudi, nisam zakačio kardan. Okej, evo ga, zakačio sam, ljudi, kardan. Sada možemo da bacamo đubrivo. Ovo ćemo jako brzo da radimo. Prosto znate i sami da je ovo jedan od najboljih poslova za zaradu. Jednostavno je, ide brzo i ono, široko bacamo ovo đubrivo, tako da njiva padne u roku od 2-3 minuta, tako da ovdje su brze pare, ljudi. Sada ćemo baš da zaradimo i vidjet ćete, imat ćemo jako fine pare veoma brzo. Tako da, otprilike 10. 11. 12. epizoda, tu već imamo ono solidne pare i već možemo da razmišljamo o kupovini novog traktora. Tako da, ljudi moji, ovo nam je super sad. Ne znam da li smo bacili na našoj njivi 100% fertilizer. Tako da i to ću da pogledam i onda ćemo da skontamo šta i kako. Samo malo da vidimo šta kaže četvorka. Četvorka, dobro, dobro. Ok, na 100% je četvorka. Tako da to je to, ljudi. Idemo da se javimo komši i da uzmemo pare. Kao što ste vidjeli, jako, jako brza zarada. Njiva broj 12. Ok, to je njiva koju ja mislim do sada nismo radili, tako da sada ćemo i nju da sredimo. Evo vidite, već ono, pola pare smo vratili, tako da to nam je super. Idemo da odradimo posao. Jako dobar zadatak je sa ciklonom, ono, brzo se zarađuju pare, tako da moja preporuka je da koristite te zadatke sa ciklonom. Realno, dobar početak, brate, nema šta tu da se priča. Lagano se sve odradi, tako da... Sve 5, braćo. Naravno, ako vam se dopada ovaj video i ako želite još epizode od nule do milke, potrebno je da lajkujete ovaj video u što većem broju, tako da lajkujte svi ovaj video da dođemo do što većeg broja lajkova. Ovdje je neki krompir, šta je ovo, nemam pojma. U svakom slučaju, nije loše. Ok, sada možemo malo da se vratimo. Idemo... Bravo, bravo ljudi. Znači, mi kako radimo, kako zarađujemo, ma to je odlično. To je odlično. Opa, evo ga, još 2 puta da prođemo i završili smo. Još samo malo ljudi, još samo malo i pare su naše, zarada je naša, kod komšije je završeno, tako da
najlaganije ljudi. Još je 200 litara ostalo, tako da možemo da sredimo tu još neki zadačić. To je to, uzeli smo pare, pa recimo možemo ovu trojku ljudi, a? Ma da, trojka može da se odradi. Gde je trojka? Trojka opet pored, brate. Jo, pa to je odlično. Opet je ovdje nešto bitno što treba da se odradi, tako da to nam je super, nemamo da se šetamo. Sada ćemo ljudi da je sredimo i nadam se da uzmemo pare ako nas ne zajebe komšija. Ok, imamo ovdje 3 puta da prođemo i završavamo, tako da to nam je super. Bravo, ne znam da li mogu sad baš sve, ne mogu, moram još jednom da prođem. Ali dobro, nije frka. Ma ide ovaj ciklon, znači radi odlično. Dobro sam ja ljudi ovo kupio. Kao što vidite, sada imamo jako, jako bolju priču. Gdje imamo sve što nam treba otprilike. Naravno, treba će nam još neke stvari da kupujemo za rad, ali polako, sve ćemo mi to da sredimo ljudi. Idemo nazad na farmu, realno ja mislim da se ovo više ne isplati za 125 evra, 25-ica, gdje je 25-ica ljudi? Evo je ovdje, znači moramo i nju da odradimo, ajde nju ćemo kad smo već tu, kad je sve zakačeno, možemo da odradimo ljudi, nije neki problem. Sad ovdje što se tiče setve, ne možemo ništa. Oranje, to nećemo da radimo bez veze, ono, za 0 evra, bukvalno to neću da radim. Kultiviranje je 120, to mi je isto, ali bolje je ovo zato što ću brže da odradim. Tako da, ovo je završeno, to ćemo da uzmemo i ovdje ćemo ljudi da uzmemo ovaj zadatak da počnemo da radimo. Ovu 25-icu, idemo pravac farma i pun gas. 25-ica, čuvena njiva. Nju smo ljudi kultivirali, posejali, sve smo na njoj odradili i mislim da sada bacamo drugu fazu, tako da ovdje ćemo baš ono sve u fullu da odradimo ovu njivu, brate. Još 130 litara, realno ostaće mi dovoljno, brate, ovog džubriva, imat ćemo čak i za nas, a i zaradili smo jako velike pare, brate. Skoro pa smo vratili sve one pare koje smo imali. Bukvalno rekord je bio, ako se ne varam, 1400 evra, tako da ono, to nam je super. I da, u suštini ljudi, tu smo završili posao. Možemo malo da se vratimo na farmu, parkiramo na farmu i onaj džubrivo, onaj džak da napunim. I to sve da stavim na jedno mjesto, da me čeka džubrivo za sljedeći put, ljudi. To je to, ljudi. Super. Odlično. Sada ja mislim da mogu da dopunim ovdje, a? Trebalo bi da može. Evo ga, to je to. Znači imamo 184 litara u ciklonu. Morat ćemo, ljudi, malo da sredimo farmu. Nemamo gdje da parkiramo više, znači... Žbunovi su na sve strane, morat ćemo to malo da sredimo. Ovdje ćemo sada da ostavimo ciklon, aha, dobro, prvo ćemo kardan, otkačimo i to je to. Ovdje je ljudi naš posao gotov i za danas bilo je dosta, tako da gledamo se u narednoj epizodi gdje ćemo još toga da radimo, znači bukvalno kupovat ću dosta stvari, kao što vidite danas sam kupio ciklon. Tako da od danas i ciklon je naš, uzimali smo ga 2 puta na rentu, ali dobro, to se sve isplatilo kada pogledate ljudi. Najveća stvar je ova mašina koju smo, da kažem, dobili od Mileta, ali dobro, mi smo nju ljudi platili Miletu, bukvalno on nama vraća, tako da to nam je super i eto, napišite koja je ova mašina i za šta služi, ja neću da otkrivam, ovo će da bude... misteriozna mašina na farmi, da vidim ko zna šta je ovo ljudi. Ajde da vidimo u komentarima, svi pišite ako znate koja je ova mašina. Ja ću uskoro da kupim jedan dodatak za tu mašinu, tako da će to da bude sve kako treba. Ne znam da li sam kapiju zatvorio, brate, mislim da nisam. A jesam, ali ovu drugu nisam 100%. Znači sada ćemo ljudi kapiju da zatvorimo i idemo na spavanje. Gledamo se u narednoj epizodi. Pazite na jaja, budite dobri i lajkujte ovaj video. Ćao!